Ajde, igram C6. D5. I sa dama D5. I sada šah. I skakač tu. Pa morat ću još skakače 4 pa da tu nešto. Sad ćemo vidjeti kako će on. Još ću prije lovca izvući. Pa sad bi možda i ovako. Ali to je greška jer dama B3 možda nije vidio. Uzet ću ovako i sad to. Da li sada lovac B4? Lovac B4 možda. Možda mora lovac B4, on D5 je mogao igrati sada. Mogu igrati D5. Slaba mi je pozicija, dobar igrač, mislim da bi ja tu nadrljao, iskreno rečeno. Najiskrenije rečeno. Santus. Ali kad igrate ovakve varijante, da ne kažem sumljive, onda to je rizik posla, što bi se reklo. Rizik posla. Da, ništa, idem u rokadu. Idem u rokadu. Dobro. Uzmem to. Uzem to, pa to. Vrlo je važno da mi nema svrbi se nešto. Top tu. Sada bi ja igrao ovaj potez. On hoće tu. Na F6. Ajde da igram na duge staze. Ovako. Možda mogu i ovo. Ajde ovako ću. I onda na top B3, a to B8, C5 tu. Aha, dobro. Kako sad, on će A4, A5. Nisam se nešto proslavio, ali dobro, aj top C8 čisto da nešto igram. Čisto da nešto igram. Ajde, lovac na D3. Lovac na D3. Pa H6. Mogu mi uzeti ovog lovca. To. Vidjet ćemo. Sa sprema D5. A ništa, ja ću ovako. Samo malo. Šta na F6? Što će na F6? Gdje će? Ajde da vidimo gdje će. Idemo tamo. Idem tu da bi mogao možda igrati lovca tu. Dobra igra, dobra igra. Ništa, pa i tu ću ovako.
ne mogu mu ja ništa. Aha, sad je dao to. Sad mi je on dao to. Mogu tu. Mogu tu, a mogu i tu. A mogu i ovako. Tu on će to uzeti, pa će mi... Aj, ništa, idem ovdje. Idem ovako. Aha, ima to. Ima mi čovjek to. Pa ovako. Lakon to, ja je pet. Šta je s time pet? Pet. Pa uzmem tu. Pa igram ovako. Ajde tako. Opasno ako mi da kvalitet ovdje. Uf. Ako mi razmijeni, dobro. Ako da kvalitet, uf, gadno. Dobro, vrijeme ide tika taka. Skakač se 8. Ajde, vidim skakač se 8, šta se događa. Šta je ovaj vidio? Šta ja nisam? Šta je ovaj vidio, a šta ja nisam? Ajde, šah. Pa šah. Pa, ajde tu. Pa koji on mat, skakač je 7 ili G6. Da, dobro. Ovog smo nekako sredili, nekako, nekako. Idemo dalje još jednu. Nekako smo ga. Ali vidim da... Šta ja vidim? Vidim da ovaj... Ajde, skakat će 6. Ajde, 6. Pa D5. Vidim da nešto mi je gledanost ovaj... Gledanost kad stavim dve partije nešto manja nego li šta inače. Ne znam kome to imam za zahvaliti, ali ću da uzmem to. Ajde ovako ću. To su sad neke pozicije, da tvrde onako pozicione. Ja znam reći ovako. A5, što će on? Aha, ništa. Ajde, tu je skakaš D7. Neću se obazirati na to. Možda sam trebao... Aha. Aj to P8. On će 4. Uf. Kasno sam vidio. Šest skakat će 6. Ajde ovdje.
Možda sam mogao i C5, ali onda mu ovaj proradi, to mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se. Ništa, idem tu. Da li ću G6 ili... Ovaj mi je lovac ništa, nemam ga. Ovaj mi je lovac ništa, drugim riječima nemam ga. Hajde, uzmem to, povedem dole. Čekam da on otvori poziciju, da vidim kako će braniti ovoga. Neprijatna pozicija, neprijatna pozicija, G6. Ništa, to pa 6. Ništa posebno, to pa 6. Ništa posebno, ajde lovac na G7. Morati ću nešto tu otvoriti, ali ne znam kako. A možda nešto vidim, ajde ovako. O, vidi, je li to on meni dao figurcu. Da li on to meni dao figurcu? Ovo na D6. Dobro, dobro, ajde. Stvari dolaze na svoje mjesto. Dobro, predaje. Eto, šta reći? Ma igram fenomenalno kad odigram. Dobro, malo šale, stojim pasivno, stojim bez veze. Ovaj lovac, ne znam kako bi ga stavio igru, on igra na ovog lovca, pa zato igra konja 5, malo, ovo je previde, naravno. Ali nema veze, idemo u nove pobjede, ja vas pozivam i dalje da se upišite na moj kanal, da me zapratite i pozdrav i doviđenja.